Duš, kako se osjećaš večeras? Fenomenalno. Jedan čekam da počne i da uđe. Čekaj, i Nika i Atina su večera sa vama. Da, po prvi put slavimo zajedno van kuće na ovu godinu, tako da i one su sad malo stavili već devojke. Tako? Niste devojke? Tako da... Eto, ona će malo da izdrže, nadam se do 12 sati pa će nas glaviti. Jel jedno čekajte da mama peva? Jel jedno čekaš da mama zapeva? Da. Čekaj, moramo te pitamo. Mama nam je rekla da si tati poslala sliku automobila nekog sa dobrom kožom unutra. Ne, to je Nika. To je Nika. To sam ja. Jel si stvarno poslala? Da. Jel ti ispunio tata želju? Ne. Pa kako nije, jel si ljuta? Ne, to je za 18 rođena, tako? Da. Čekaj, ti si htjela da pre svih pošaljaš tati šta da kupi za 18? Ne, ona voli automobile, tako da ako sad voli automobile, šta će sa 18 godina? Šalimo se. Ali Nika ima plesnu tačku večeras. Atina i Anja od moje sestre čerka imaju već vežbaju mjesec dana, pa ćemo da vidimo kako će to izgledati večeras. Ja ne slučajno neka. Ti ne hoćeš? Hoćeš da igraš? Ne! Zašto? Ne, toko mesa. Nisam ni naučila da igram. A ti, Atina? Nisam ti već. Ja da ćemo da igram. Ovo je danas obudnoš. Neć. Nećeš? Sigurno. Koju pesmu najviše čekate večera? Ovako. Sve pesma. Koja ti omiljena mami? Ja volim sve pesme. Čekaj, Duško, ali tebi i dalje favorit ko ovu dramu režira? Da, ubedljivo. To je... pesma za savremena. Čekaj, ko će ti posvetiti večeras tu pesmu, da ti najavila možda nešto? Nije, ali kad god bude ta pesma, ona kaže. Čekaj, Atina i Nika nisu bile skromne kad su želje u pitanju, je li bila skromna Jelena? Šta je tražila od tebe? Za novu godinu? Da. Ništa. Baš ništa. Ništa je, evo, ništa je nisam kupio. Niti ja njoj, niti ona meni, ali nama nova godina ništa ne znači za poklon, tako da... Duško, jesi li imao ti možda neku želju od nje, da ona tebi nešto poklonila za novu godinu? Nemam želje, samo zdravlje. Ova godina je bila uspešna, tako da i sledeće godina bude uspešnija i, kažem opet, najvažnije je zdravlje i ćerkice rastu, što je najbitnije i tako. Ovde si imaš 2 meseca slobodno, kako provodite dan sa sinom? Kako izgleda vaš dan? Izgleda tako što se ja ujutro provodim, odvedem decu na trening, u školnicu, odem na trening, malo sam gledam, se vidim i onda ih uzmem oko 4 sata i onda sam ih apakiram je po čitav dan, ajde, minimalnica jedna, ajde druga. Dovoljno govorim da nigde nismo otišli iz Beograda, jer ne možemo da se, ja ne mogu da se razvozim. Tako da svaki minut koristim i uživam sa njim. A kad imaš vremena za Jelenu? Uvek, znači porodica je najbitnija, tako da uživam u svaku minutu što smo zajedno, tako da još malo idem nazad, počinem pripreme i sad je potrebno u žene i pomožeš Jeleni oko sređivanja novog doma? Novog doma. Kako doma? Pa ništa, se već uzeti za 2-3 meseca polako. Lepo nam je ovde. To je to. Hvala. Hvala.